ništa zdravo, a? Smo svađaju ti? Ne, pa ne znam da vidim da osmijenim. Pa ne, ne znam zašto se ne bi meni obratio. A vas dve će sutra da plačete. Zbog čega ću plakati? Kako si nesposobna? Gde vas stavim? Aj, objasni mi gde. Pa čekaj, šta treba? Da ti ja kupim, da ti donesem, da ti stavim i samo što te lahranim. Znači, niko ne sme da viče na mene, to nek ti bude jasno. Ako hoćeš da razgovaraš sa mnom, možeš. Ako nećeš, ako još jednom budeš povisio to na mene, drugačije ćemo. Filipe, tako ti odgovara, ja sad... Znaš kako mi odgovara? Sad poštem. Sad poštem. Neću, evo, ja to poštem, neću, opušten. Molim te, Zvezdane, samo što se smiriš i pusti me par dana i sad ćemo da pričam. Te fore seljačke, to... To nisu fore, to je tvoje ponašanje. Ti kažeš što? Onda mi kažeš gde, šta te smara? Šta se dešava? Šta se dešava? Da ne napravim ja skandal bez jasa. Ali zašto skandal? Šta radiš? Ništa. Ja sam samo htela da ti kažem da sve što pričaš kada se pomirimo da je laž, jer svojim delima kada smo u svađi i svojim izmišljotinama o meni ti zapravo pokazuješ. Ja sam pričao neke stvari, ti dođeš kažeš za mamu da mi kuru. Da, ja ti kažem pusti, aha, odmah trebaš razlog zbog lisica. Ne, jeste, kao što sad rekao. To sam ti rekao sad kad sam nego nosio. Pa, reći ti uvijek kad me nerviraš. Da, nema potrebe za ti. A meni je loše zbog tebe. A boli me bre, k***** tebe više, aj skoro nisu sveći. Kako ćemo provesti dalje? Svaki praznik si mi ovdje propastila. Možemo samo počnemo rat koji svaki dan se vređamo i se svađamo. Ja to ne želim. E, mene nećeš dobiti. Ili će ovdje. Neće ni s tobom ni s njom pričati, pa vi pojebite. To je to, to je to, to smo čekali. Meni tebi zvezdom da ti se nije sviđa. Da te baš boli. Šta je zvezda? Jo, Filipe. Da, si real. Ja tebi nisam... Zezarila me, kažem ti čekaj ovu godinu. Neću. Čekaj, eto, hoćeš, ali hoćeš, sad hoćeš. Potenciram to, veza, okej, taj odnos koji je prošao. Nije to poenta, nego nismo ni u dobrim odnosima. Ti meni govoriš, Ivana, mi nismo u vezi. Kako tebe nije sramota da, brate, radiš ovo? Ti si mene istero, da. Kako te nije sramota da radiš ovo, sad te pitam. Pravi se lud, slobo. Ne pravim se lud. Samo se pravi lud. Kako? Samo se pravi lud. Vidiš kako izgleda kad se ja pravim luda. Nisam luda. Ja sam neki lupa. Ne, nego mi deluješ isplanirano. Znaš zašto? Pa vada da ti kažem deteta mi mogu da nije tako. Pa šta je sporno? Nije, ne mogu da verujem da mi je danas nisi rekao prijatno stvar. Nisam namjerno htio. Ne mogu da verujem. Nisam htio da se obratim namjerno, majke. Čekaj, luda, čeo se pravi lud, izvini. Mogu da teče, nisam rekao ovo. A ti se stalno okreći. Znaš šta sam ja tebi rekao i odmah si iskontala na šta sam mislio i šta sam ti rekao. Šta ti sebi čini? Smatram da zaslužam neko... Pa ti meni si pričala sve i svašta, čovječe, pa ti nisam nikad u životu rekao da ti imaš tako mišljenje o meni. Da problem je što sam rekao. Rekao Adamu. Trenila s njim, ako mene voliš, a raspadaš se od voljenja prema meni i od tuge što nisi sa mnom. A ja kad sam u tebe odrela? Onda budi tu, ja ne umem tako. A pusti mene onda. Tako. Idi ti na svoju stranu, ja na svoju. Što si se napila, gledala si me celo večer, kako se zove... Zvezdane, i ti si mene gledao. Ja sam gledao. Jesi? Da, gledao sam, ali ti od mene, pitam te što si se igrala. Ja se nisam igrala ničega. Inače, nikad te ne pregovorim. Kako ti je debela svinja? Nemoj, ona Okay, nemoj, stani. Čekaj, stani da ti kažem, ne možeš ti sad mene da nabeđuješ nešto što nisam uradila. Meni ovako do jaja. Majo, dosadna si mi već sad. Pa to, ja volim da ti izludi. Ne, nemoj me maltretirat. Tretiraš me. Sad mi je pukao film. Ni, šta ti pukao? Svaki put kao ja. Šta ti mene vređaš? Ne možeš više biti to. Nemoj stavljak stvari na krevet, leti će u jezero. Ajde, Jackie Mesto! Taj seljački film. Ajde, Jackie Mesto! Ovaj seljački put ne razumijem nikad. Što si ti radila s njima ako mene voliš? Ne, ja tebi pitam. Što si ti radila s njima ako mene voliš? Tražim da budeš normalna i da me ne lažiš. To su najnormalnije stvari u vezi, ej. Dobro. Znaš koliko me k***a? Pa znaš koliko mene više? Mene mnogo više voli k***a tebe. Okej, doviđenja. Kako te nije sramota? Kako te nije sramota? Razgovarao sa njom, želio vezu sa njom. Reci mi iskreno. Mjesecima sam bio super, ili tako? Ćutao ti, trpio te, riješ ti, nisam rekao, povisio to ili ti bilo šta? Evo kaži mi! Evo kaži mi šta sam ti uradila! Ja sam rekla nešto ružno o tebi! Trebam da se pravim lud. Šta si uradila? Da, evo reci mi šta! Što si igrala? Kad se neko mrzi kao mi. Šta piše iz njegove šalje kafu? A dobri ste posle, jel dobri ste posle kutije? Nemoj mi praviti priče, rekla sam ti. Beži, bro. Koji problem? Pa ti mene ne voliš. Ne. Svaki dan govoriš da me ne voliš. Ne. Da voliš nekog drugog. 20 dana za redom govoriš da ja lažem. Ljudi mi se obraćaju. Neću biti moći.
si Ćao. Ja. Evo ti, Zvorinka. Od mene si dobio korku, Ćao. Ti ne bi nešto pomislio da trebam biti mrtav ozbiljan kad sam u muziku. Ne, ne, kad ja da kaže da ćeš muzi cigare, ti joj pokažeš mi malo. Ma nema. Faca ledena, a ne faca hi hi ha ha hu hu. A voliš? Ne. Ne? Od kad? Pusti me, Filip. Neću.